Bilo ćemo mnogo lepo, ali pantalone, one duboke, okay. Visok strug do poda. Znači, ići ćemo na ovu stranu. Da, da, podignuta kosa. Aj opet da probamo izlaženje, ali sad kad ti kažemo. Podignuta kosa, kao što sam i sad, da. Čuješ? Ajde probamo opet izlaženje, ali kad ti kažemo sad. Majo? Šta treba da radim? Da, izlaženje, ali kad ti kažemo tad da izađeš. Ne ranije, kad se otvori sve, pa mislim, poslije ćeš ti ukapirati. Dobro, gde stoji? Šta? Evo. Pa ima, kako? Pa zatvoreno. Čekaj. To ti je rakurs, idi sad, idi otvori tamo. Gde treba, morava? Čekaj, bre, ušla sam u Dejana. Ne, otvara tamo, rekli smo otvara na desnu stranu. Na desnu, ja sam samo ovako, gde treba? To tamo otvaraš. Da, otvori skroz. Ono što izađe, jer ja budem više tamo. Ali ona će da izađe tek posle. Ona će tek posle direktno da izađe. Direktno iz dva studija. Iz minuta u minut pratimo statistiku i rezultate u borbi za predsjednika Srbije. Gosti analitičari, političari i komentatori. Govorit će o predizbornim strategijama, programima i mogućnostima za izbor predsjednika u prvom krugu. Budite i ovu izbornu noć uz televiziju Pink. Nedelja, 2. april. Od dva meseca. Šta nije? Šta je sad bilo? Šta sad nije dobro? Šta je dobro te da stavite? Nije... Kad zakorači tamo, razumeš, približi se i ne seče kako treba. Da, krom. Mora da se Nije, to nije dobro, mislim. Ajde sad gledaj, ovo je dobro. Hoćete da uradim to za promo? Pa da. Ne bi ja to prodavala. Ja ne bi prodavala to u promo. Ja bi to radila u live-u. Znači, za promo, samo se vidi studio, ja ne moram, ja ono... Samo najaviš pozivu što je gledalci. Tako je. Je sad odmah. Možemo da snimimo promo. Ovo je, ali mi će da ti još... Da snimimo. Da, da, da oni... Samo ovo. Ne, ja neću da ovo. Ne moraš, vidi, moraš. Što da prodajemo ovu promo, direktno u live-u. Pomerit ćemo malo celu scenu. Ajde samo mi skakuš i ovo. Gde treba? Ja sad uredim, ova pozicija je dobra. A ne, okej, ne vidim. Malo kao, ne vidim se. Dobro, ti pričam, znači ove pozicije. Dobro, da. Vratite mi Vucica! Dobro. Jeste gledali ono dete? Celu scenu. E. A kakav je? Dobro. Rista maš. Ristiću. Čuješ me, da. Ajde da probamo, ajde da probamo da vidimo, da im snimimo taj promo, pa ćemo dalje da vežbamo. Čekajte. Risto. Evo, šef je rekao. Čekaj, sad ćemo. Ja ću da gledam u tebe, ali neka obratit ću se sugestivno u kameru, možda ako me budu nešto bliže. Nećemo zatiže da prodajemo fazone, brate. Ti možeš da budeš i tamo blizu. Tu. Može glava da bude ovako. Odlično. Ja sam daš u tekst. Gledamo tekst. Vugu i ono da bude s one strane. Može jedan onaj studio da bude sa strane. Možda da dođeš bliže, bliže. Eto tu. Sad da se vidi. No zašto? Tizer se vrti i tizer je ono što privlači pažnju. I sad pitanje je da li on hoće u tizeru da se prodaju fazone ili ne. Hoćeš moći da pomeriš malo kameru? Ne, pa ne znam. Izborna noć je... Jer ja bih ovo samo probio koji je... Ne, idi, najmanji problem je. Tizer... Ne, ne vljava predsjednik izbornu noć. To svi znaju da ima. Ne znam što radi tizer. Možemo da uradimo ako želiš pokret u promovu. Želiš reditelj, želite pokret u promovu? Ako želite, ja ću jedan deo da naučim na pamet. Prvi. Drugi je najzeznutiji. Prvi je... Ili hoćeš posebno da ti bude? Budite i ovo izbornu moć uz televiziju Pink. Nedelja, 2. april, 20 sati. To je to. Hoćeš ko to da snimiš? Može poslednji deo, može u spolu. Oroča? Direktno iz dva studija. Iz minuta... Mogu da zanimo ovo? Može. Meni ne smeta, ali... Okej, daj se ovo. Deo, treba će mi ovaj prvi deo. Samo, da, da, to ću s kamere. To ću da naučim, sve to, pa da ga uzmeš. Sklonimo plazmu, sklonimo sve. Malo lepo. Samo slikamo, znači, blagi far, dozvoli. Direktno iz dva studija, iz minuta u minut, pratimo statistiku i rezultate u borbi za predsjednika Srbije. Gledaj. Ajde, hoće da će. Ovo, gde si ljubav? Moračan. Daj samo predsjedniče. Čekaj, slatka.
Direktno iz dva studija, iz minuta u minut, pratimo statistiku i rezultate u borbi za predsednika Srbije. Šta misli o listo? Pratimo statistiku i rezultate. Dobro. Šta misliš? Pa naučit ću ja i prvi i treći. A vi imate samo ovaj tekst, je li tako? Pa, otko znam. Zato što, inače se zbog idiota pretvaramo u idiota. Ne, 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 nego onda da ne prodajemo ništa od ostalih stvari što radimo. Pratimo statistiku. Da ne prodajemo ništa od ostalih stvari što radimo. Poslije analitičari, politički komentar, govorit će o predizbornim strategijama. Gile mi kaže da je okej, ali mi kaže na način na koji mi i ti ono kažeš da je okej kad nije okej. Znaš? Tako da ono... Direktno iz dva studija, iz minuta u minut, pratimo statistiku i rezultate borbi za predsjednika. Svaki slučaj ovako u ruci, a ja ću, ako budem bacila pogled, direktno iz dva studija. Ajmo, ćemo da radimo. Koji nam je... Režiseri, koji nam je početni kadar? Početni kadar nam je, išemo tako... Morata. Možemo i odavde da krenemo, pa samo idemo lagano do... do frontalnog i staniša. Samo provjeti, mala, jer ide snima gore. Možeš da imaš, eto, par koraka prema kamere. Dva koraka i tri odavde, iz ove pozicije. Bukvalno iz ove pozicije dva koraka. Okej, ajde da, ajde da provjeti. Ajde, Gilaš, ti je. Šta? Ne, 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 ti ćeš... A, sad ćeš ovo, ti ideš lukom, ovo radi ti. Jel snimamo? Ok, tiho. I akcija. Direktno iz dva studija, iz minuta u minut, pratimo statistiku i rezultate u borbi za predsjednika Srbije. Gosti analitičari, politički komentatori govorit će o predizbornim strategijama, programima i mogućnostima za izbor predsjednika u Srbiji. Budite i ovu noć, budite i ovu izbornu noć, jeste tako napisali. Budite i ovu izbornu noć uz televiziju Pink. Nedelja 2. april od 20 sati. To će ja, treba sugestivnije samo ovaj poslednji deo. Da. Zato je možda zgodno da... Nazdravlje. Sad hoće ovu foru najskuplju. Ali, brate, bolje ta fora da se... koja je najskuplja da se vrti što više puta u tizeru nego za ovu izboru. Ajde da prodamo ovu foru u tizeru kad izlazi iz studija. Što da ne? Da. A što da ne? A znam, ali zašto je čuvaš? Ta kao bit će skupljena za vreme izbora. Tizer se emituje 100 puta, ono bolje da je vide 100 puta nego jedno. Tako je. I ta fora sa čuvanjem kao skuplje, ako čuvamo, ne postoji. Ali nemaš, ovo ti snima gore deki koji je neproporcionalan. To je tačno. Nemam pravo sliku. Pa dobro, ti kako hoćeš. E, ali vidi sad, ti što se tiče studija, imaš dekija koji neće imati veze sa izborima. U studiju, koji nešto tu priča, eno ti ga, vidiš ga. Sad ne znam koliko vam je to... Jedino da... Ne, ne, nije problem što je deki. Nije problem što je deki, nego nije... Ja malo dođem kao kepec. Tačno. A jel može da se uradi to da se, ne, da se, da se napravi nekako da bude proporcionalnije? Ne izlaziš onda iz studija, onda izlaziš ne znam iz čega. Jer u tekstu tizeru ima iz dva studija izveštava. Jasno, ali kaže se loše izgleda. Znaš, Gile? Evo nam Gilet. Gile, u tekstu tizera da. Koji izgovara ima iz dva studija uživo izveštava. Mislim, realno da, da mi pokažemo za to nekako ta dva studija. Dva studija. Ja izgovaram... Ja sam žena. Ne, ne, ako izbacujemo... Direktno iz dva studija, ne, vidi. Iz minuta u minut. Ako ubacujemo dva studija, oni samo treba ovde da ubace gore drugi studio. To je sve, oni to mogu. Politički komentatori govorit će o predizbornim strategijama, programima... Ako ćemo prodavati one fore sa Vučićem koji izađe... kao prvom. Pa ne možemo samo učiti. Budite i ovu izbornu noć u televiziju Pink. Pa da, za to ne možemo onda vremena. Ovo može učiti, izlazi to tu ne može. Ajde, ubacite samo. Ne.
Ne, samo ubacite... Ne, Vučića i ovo nećemo, mislim, ja nemam vremena u ti drugi izbacima, ne može izbaciti još jedno. A glupo stanemo ovako, jeste? Jebeš to. A šta hoćete ovde da vam stoji? Ne, ne, zašto? Gledaj, zašto? Zato što ono u tekstu kaže iz dva studija izveštava ova... Budite i ovu izbornu noć uz televiziju Pink, nedelja 2. april od 20 sati. Jel tako može? Jel bolje tako? Pa vi me vratite. Znači, ja ću više puta da to... Da. Daj, pusti da vidi kako izgleda, brate. Budite i ovu izbornu noć uz televiziju Pink, nedelja 2. april od 20 sati. Hoćemo da uradimo sa te izlaze kad ideš iza. Da, da, hajde, mislim. Ajde. Ali da li je to sad ova pozicija? Menjali smo nešto pozicije. Evo sad su isekli. Nisu isekli. Ne, ne, sklanja se. Ja se okrenem ovako. A možeš nekako da krupnije kamiraš da odsečeš deke? Pa, može tako, evo ovako. Vidiš? To sam ja malo pre tela da kažem. Dobro. Evo. Ja ne vidim što... Ali mora da se vidi krol, mora da se vidi krol. Ja samo u švenku, nego da vidimo se rekao. Evo ovako, da se vidi krol. Ja sam vidjela da izađeš, ajmo ti izaš, raz, tri, dva, jedan. Čekaj. Ne, prvo on krene, pa on izađe. Mislim da je to bolje. Kaži kad može. Hoćete vi da mi kažete? Kad on krene sa kranom, ti krene. Može. Direktno iz dva studija, iz minuta u minut. Pratimo statistiku i rezultate u borbi za predsjednika Srbije. Dobro, važno mi je samo za ovo da je... Ok, znači prvi deo teksta ćeš izgovoriti u studiju, a onda kad kažeš direktno iz dva studija... A, to mi je prva rečenica. Prva rečenica mi je direktno iz dva studija. Hoćeš da obrnemo red? Hoćeš da krenem sa iz minuta u minut, direktno iz dva studija, pa da onda... Hoćeš da obrnemo, vidi. I onda... Dobro, dobro, dobro. Ej, jesi, pa on ima... Ne, imam... Iz minuta i minut. Pratimo statistiku i rezultate u borbi za predsjednika Srbije. Direktno iz dva studija. Gosti analitičari, politički komentatori govorit će o predi... Ali sad, mora sad on da izađe, da se napravi... Treba bude onaj širok kader. Sad ćemo praviti izbore kao... Čekaj da skinem ovo. Pa ću da idem kući. Čekaj da vidim gde sam ja i da se ne supletem. Sam ovde? Ovde sam okej. Okej sam ovde. Jedno pitanje, ali imate veze s ovim? S kim? Da se snime. Iz minuta u minut pratimo statistiku i rezultate u borbi za predsjednika Srbije. Direktno iz dva studija. Gosti analitičari, politički komentatori govorit će o predizbornim strategijama, programima i mogućnostima za izbor predsjednika u prvom krugu. Budite i ovu izbornu noć uz televiziju Pink, nedelja 2. april od 20 sati. Sad mogu ja i da se više? A mogu ja da se šetam i više? Jano, molim te, kaži mi samo za noge. Kako da stojim? Sam ovo dobro stajala sada. Ovako? Ovako? Dobro. Znači, desna pozadi, leva napred. Dobro. Bolje se slika taj ugao. Mislim, nema šta. To je zbog pozicije kamere. Zato i pitam, jer ja ne znam gde će biti, gde ja treba da stanem. Treba da vidim samo gde ja mogu i ovde da stanem. A meni je ovde okej. Da se vratim na ovu poziciju. Da. Uvek. Uvek ih imam. Ne, ja na ravnom ne umem da hodam. Bukvalno. Znači, bukvalno. E, Luka, dođi kod... Samo, brate, završi kao.
Jesmo. Treba još jednom da ponovim. A šta se dešava? Meće font, ja mislim. A ne znam šta će se meniti. Mislim da će font, zato što zbog same špice i džingla koji se radi, a ne podudaraju se fontovi koji su. Da je to jedno, ali... Ja bi snimila svakako još obavezno, da. Luka, dođi snimiti još jedan. I onda ćemo sačekati da vidimo šta meni sa historiografiju, pa ćemo da vežbati. Jer je naš nama srhe da vežbamo ovako, će onda to posle promeniti. Ali ovo je dobra fora ovo za direktni iz dva studija, meni se ovo sviđa i samo da promenim, znači to, ovako si mi rekla, držanje, moram da vidim da stanem na koju poziciju. Lepo stojiš, bravo, sve super, znači... Jer to je zbog desnog pozadnja. Sve je, samo je stvar ove pozicije kamere, znaš. Jer ona nekad kad stoji tu, onda ti ovaj deo dođe širi nego ovaj, jer ti je u tom rakusu jebe meka. Znaš, onda, evo, ovako je u redu. Ovako, malo sa strane, a? Je li malo sa strane ili ne? Malo ga u desno. Ovako? Meni je ovako okej. Gosti analitičari, politički komentatori govorit će o predizbornim strategijama programa i mogućnostima, programima i mogućnostima za izbor predsednika u prvom krugu. Budite i ovu izbornu noć uz televiziju Pink. Nedelja, 2. april od 20 sati. Mogu to napravim korak? Jedan samo kao. Da. Iz minuta u minut pratimo statistiku i rezultate u borbi za predsednika Srbije. Evo, to sam direktno iz dva studija, tu onda korak. Ne, taman. Direktno u glavu i ti me rešavaš sve. Da, da, da. Mnogo ih inače sad sve nervira, zato što se non stop vrti, non stop sve živo vrti. Slušam. Hde, jao. Moram da odem gore. Odmah se vraćam. Jeste. Ma, moram da platim. U torbi mi je novac.